Ne znam se ko se s kim svađa. Ljubavnici Anđela Đuričić i Zvezdan Slavnić imali su svađu tokom današnjeg dana. Sve je počelo zbog toga što je Anđela proglašena za najnemoralniju osobu, što je svakako zasmetalo. Ona je zbog toga napala Miljana Vračovića, koji nije imao lepe reči za nju, a Zvezdan ju besu gađao jastukom i pogodio svoju partnerku u predelu glave, na što je ona vrisnula: "Nemoj, Zvezdane." Zvezdan je hteo da stane između Anđele i Miljana, pokušavajući da ostane uzdržan, i mu to nije pošlo za rukom. U jednom trenutku skinuo je bubicu i počeo da drži slovo Đuričevoj, govoreći joj da ne smije da vređa njegovog dobrog druga Miljana. "Nemoj nikada da uvrediš čoveka, ako ćeš nešto, ne možeš preko mene. Ja imam pravo da grešim, ali ti ne. Ti kada se svađaš sa svojim drugaricama, ja se neću mešati. Vidiš ove oči," govori Zvezdan, držeći Miljana za glavu i pokazujući na njegove oči. Vračević je u tom trenutku pokušao da se otrgne i ode od njega, ali ga je Zvezdan uhvatio za gušu i vratio ga na stolicu. "Nećeš meni da bežiš, u to ja verujem. Da li on ne zna gde je levo desno, u to verujem. Samo ti ovo kažem. Pusti mene da ja odlučim," rekao je Zvezdan, a Miljan se usprotivio. Gledaoci su se preplašili. Uhvatio ga je za gušu, Zvezdan pozosirao Miljana.